nagrada koju sam dobio za mene je veliko priznanje, ali i obaveza da se na isti način odužim članovima žirija. Lepota dolazi s godinama. Sada mi se sviđaju i žene koje ranije nisam primećivao. Totalno sam se izopačio. Svaki put kad deci čitam priču o tri praseta, pođe mi voda na usta. Što odmah ne reče da si humorista, mi se ovde ubismo od dosade slušajući te. Radmilo Mićković, Rača. Ona u Srbiji Rača.